narode. Vidite, pa vi zapriti ste gore, jel da? Jesam ti ja onaj... Jeste, ja kažem, zavaksujte kad ja ti bolje pritisnem gore. Aha. Bolje se sa meni. I ja onaj... Pa dobro, nisam rekla ništa. Ti... Hvala ti, kad je pomoći. Ljudi, ovo vam je tu vrana. Oni... Orahe, zato su one inteligentne jako. Ali eto. Dobro je za mozak, orahe. Ajde, luda, stvarno je maslina. Neću, neću. Ima ovdje, ovdje, što više otkrive. Ima, ima, što vam.